I ćao svima ljudi, ovo nije običan klip zašto meni ni do čega bukvalno, zato što, kao što možete vidjeti, dopisivao sam se sa pravim klovan ubicom. Pošto na Facebook se zove pravi klovan ubica, ne znam što smijem, jako mi je, bukvalno mi nije dobro. I ne znam kako možda tek pričam. Ja sam napisao, ćao, da li si ti pravi ubojica kao što piše? On je napisao, Majok ti si. I poslao mi je, uopšte mi nije prijatno ovo zagledati, poslao mi je sliku nekog čoveka koji je loše slike, loše rezolucija slike, ali kao što vidite čovek je izgleda mrtav, to je vjerojatno njegovo delo, vjerojatno je on ubio tog lika, ne znam šta je s ovim likom, nije u redu, stvarno. Ne znam što da radi. I ja sam napisao da li si ti ubio Serbijana i zašto, i zato on više ne snima i stavio sam smiley koji je kao wow, kao šta, i zašto si znadio, ne znam šta da radim, ne znam šta da napišem, nije mi prijatno. On je napisao da ja sam pre 3 meseca. I on je napisao, on je napisao da ja sam pre 3 meseca, izvinite, znači, jako sam uzbuđen, ne mogu da čitam. Ja sam pisao zašto, i on je napisao, zato što me je ubio na Hunger Gamesu. Bukvalno sam se uplašio, trgao sam se, nije mi prijatno uopšte. Ja sam pisao, stavio onaj smiley koji je kao wow, kao šta, kao ono, pošto sam se iznenadio i ipak on to tako priča samouvereno i ne znam, bojim se. Snimno se dobro vidim, dobro svima. Ja sam pisao, ja se bojim, on je napisao, ne mogu da verujem, kako se zna. I on je napisao, i trebaš, znam da živiš. Ja sam pisao, ne znaš da ja živim. On je napisao da znam u stanu u Novom Sadu. Ja sam pisao šta, kako znaš, nemoj me dirati, molim ti. Stavio sam tužan smiley, jedan kao šta, pošto kako zna i sve to. I on je napisao, klovan ubica sve zna, srećemo se. On je napisao, srećemo se mi uskoro, uzvičnik, i stavio je sliku Serbijana kako plače. Napisao, i ja sam tu nisam odgovarao nekoliko, kao što vidite, minut nisam odgovarao jer sam se uplašio i sve sam za Serbijana jedan. I kao što vidite, ja ovdje nisam odgovarao 1 minut jer sam se uplašio za Serbijana i to sve idem da plače i reakciju sam stavio kao da plačem, da mi je žao zbog ove slike. I on je napisao, ova je slika Serbian Games BL-a kada me je molio da ga ne ubijem. Ja sam pisao što, i uzvičnik na kraju, ja sam pisao što, zašto ovo radiš, stvarno ćeš doći po mene, ovo nije šala, pitam te ozbiljno. I sad sam 3 upitnika, jer nisam znao više šta je ovo, da li je ovo šala sad ili postaje ozbiljno. I on je meni odgovorio, zato što volim da ubijam, a Serbijan je bio bezobrazan. Ja sam napisao, zvaću policiju, uzvičnik, i čućemo se kasnije, ubojico. On je napisao, vidjet ćemo se mi pre policije. Ja ne znam što da radim, ljudi, znači, ne znam što da radim. Ovo je pravi klovan ubica, zašto je pravi klovan ubica. I ja stvarno ne znam što radim, on će doći po mene i molim vas, znači molim vas da mi kažete nešto šta da radim jer se ja stvarno bojim. I ne znam što da radim, molim vas pomozite mi. To je sve što ja vam kažem. To je to, ja se odjavljujem odavde i možda me više ne bude bilo. I kao što vidite, on je offline. On je offline, znači nije tu već 18 minuta. Možda je krenuo se pakuje i krenuo je ka meni da me ubije. I ljudi,
To je to izgleda od YouTube. To je kraj. Jer Klovan ubica je svuda oko nas. Vidimo se i pozdrav. Najviše od svega se bojim zašto znam da va pravi Klovan ubica, zašto on sve zna kao što mogu da vidite i čak na profilu stoji ubijen da bi živeo.